Već 7 decenija amateri iz Bogatića neguju pozorišni amaterizam u ovom kraju, stvarajući po podizanju zavese riznice doživljaja za mnogobrojnu publiku. Bogatstvo detalja iz godine u godinu krasile su predstave kroz kostim, rekvizite i scenografiju, uz atmosferu koja se stvarala preko svetla i muzike, odvodeći publiku u gledalištu negde daleko od stvarnosti. Da ćemo zvuk nekada razumeti lakše nego reči, posvedočio nam je Goran Ljubanić, autor brojnih pozorišnih songova u Mačvanskom teatru, kojima su nebrojeno puta u scenama nagovešteni događaji i do tančina okarakterisani likovi. Kako je došlo do saradnje vaše sa amaterima iz Bogatića? Pa sećam se toga, ja sam tada bio aktivni roker u nekoj lokalnoj grupi koja se zvala tada Evo zašto. A to se događalo otprilike u vreme kada je pozorište u Bogatiću doživljavalo to svoje spiralno napredovanje. Jako je bitno, moram da naglasim ovu stvar. Tendencija, ne u amaterskim pozorištima, nego govorim samo isključivo vezano za pozorište u Bogatiću, uglavnom se igrao Nušić i igrao se repertoar tog tipa, što uopšte nije loše, što je odlično. A je se pojavila želja i pojavila se ideja da sad to bude nešto drugo. Bila se ona uzavrela vremena, predratna i ratna. I kao logična posledica toga došlo je na red da se radi Brehtov Breht i Majka hrabrost. Kao što svi znamo, neminovno uz Brehte idu songovi. Pozorišni songovi. I neko je to pokušao da uradi već pre mene u tom pozorištu, međutim to nije rezultiralo u onom smislu i onom svetlu u kom je trebalo. Neko, ja ni do danas ne znam ko se setio mene pa me predložio i onda je došao pokojni Zoran Đolnić i sa njim još ne znam ko i pitali su me da li ti to možeš da uradiš. Ja sam onako samouvereno i prepotentno rekao naravno da mogu, ne znajući uopšte šta je pozorišni song, kakav je to muzički oblik. A prosto da bi vaši gledalci znali jednu stvar, ja nisam završio muzičku akademiju, sam išao u srednju muzičku školu, znači nemam akademsko obrazovanje. Zašto to govorim? Zato što, znači, o muzičkim oblicima koji se rade na akademiji, ja nemam dovoljne informacije o tome. Samim tim, znači, ni o pozorišnom songu. Onaj ko je otprilike obrazovan na mom nivou, on se bavi komponovanjima svite. Ali svejedno, ja se do tada čak nisam nikada u životu bavio pozorišnom muzikom, niti sam imao slične vizije, ali sam tako samouvereno rekao da mogu. I sada, da li je to bila puka, znate kako ono kažu, početnička sreća? Jer to je moj start, ulaz. Ja sam dobio, za svoju prvu predstavu sam dobio nagradu. I to ne sjeća se, ali je bilo bitno mesto. Dakle, kad kažem bitno mesto, kako određujem te stvari? Ljudi inače vole da sebi daju na važnosti. Ja prezirem lažne važnosti. Prezirem pridodavanje raznih lažnih veličina. Zašto sam siguran da je ovo bila veličina? Zato što je u pitanju bio neki veliki festival. Gde su u žiriju sedeli ljudi? Profesionalci. Dakle, nije bio sazdan žiri od amatera, nego od profesionalaca. I bilo je naravno i tih mišljenja da sam ja, sećam se toga, to je profesor Ranko Stojanović pomenuo i on je ustao u moju odbranu, jer neko rekao da ti songovi jako liče na songove Bore Đorđevića, ja to nikad nisam čuo u životu. Bora Đorđević je navodno negde za neku predstavu radio Majku hrabrost. Profesor Ranko Stojanović ustao i rekao, ovaj momak, tad sam bio momak, ovaj mladi momak, je rekao, on nije ni gledao tu predstavu, što je naravno istina. Ja inače nisam bio pristalica nikad i ni do dan danas nisam pristalica kopiranja. Kopiranje u smislu da neko gledam kako neko nešto doslovno uradio pa da po toj recepturi radim. Mogu da bacim obzor na to kako neko stilski radio neke stvari, zato što ja poštujem rad drugih ljudi. Ali to se naprosto nikada, znači kopiranje se nikada nije desilo, ne u toj predstavi, u svim mojim predstavama ikada. Eto.
I, znači, lepa priča, startna priča koja je lepa, vezana za majku hrabrost. Kako nastaju, u stvari, pozorišne melodije u vašoj glavi, posle čitanja scenarija, pretpostavljam? Pretpostavljate jako dobro. U principu je najvažnija, znači, moć, kao što je jako bitna moć verbalizacije, tako je jako bitna i moć vizualizacije. Čovek koji čita scenario, i to moramo reći, i moramo, hoću izreći sa rizikom da će mi prezreti neki ljudi koji će možda reći, gledaj kako se pravi pametan, ne pravim se pametan. Da biste razumeli jedan scenario, da biste razumeli nekoga pisca, ne može vam to biti prvi pisac kog ste pročitali. Vi morate imati određenu literaturu pročitanu da biste razumeli to šta vam prvo to šta vam šalje taj čovek koji je pisao scenarijo. I kad sve to razumete, sve to vam pada u vodu kad dođe reditelj koji to razume na sasvim 90. način od toga kako je taj pisac razumeo i kako ste vi to shvatili. Govorim vam amatersko pozorište. Nije ono što većina ljudi misli da jeste. Pogledajte i kod nas u Bogatiću amatersko pozorište. Šta je amater? Amater je čovek koji svoj posao radi iz ljubavi, ne za novac. On se rukovodi jednom, jedinom stvari, to je ljubav. Znači, ljubav ka sceni, ljubav ka pozorištu. Znači, njega ne zanima ništa drugo. Ja preferiram u tom svetu te ljude. Njih stavljam na prvo mesto. Nadam se da neće biti tendenciozno da kažem da je jedan od njih bio vaš otac. I nemojte mi zameriti, nemojte mi isići ovo, molim vas. Znači, ovo nije naručeno. Ovo vam prosto govorim zbog toga što sam bio svedok. Toga kako neko može dolaziti godinama, decenijama, a bez ikakve materijalne nadoknade i bilo koje druge. A ne želim da ni podaštavam one koji su u pozorištu radili za novac i uradili dobar deo posla. Pazite, ja sam radio za novac. Ja sam radio sa amaterskim pozorištem, ja zapravo nisam amater. Ja se profesionalno bavim komponovanjem muzike. Ali nikada ne bih sebe smeo da svrstam u istu ravan sa dotičnim gospodinom kog sam pomenuo i sa ostalim, pazite, i sa ostalim ljudima koji su dolazili. Znači, njima jedina inspiracija bila prava, čista ljubav, nikakav posao, nikakvi interesi druge vrste. I volim da vam kažem pravo da participiram u toj hijerarhiji, kako bih rekao, zato što mislim da je ona božanska i mislim da je pravedna. Prvo oni, pa svi drugi. Šta sam još hteo da vam kažem, izvinite, niste me pitali, ali prosto mi je inspirativno ovo. Ja ne volim sagledavanje pozorišta u tom smislu da je pozorište biće, koje je samosvesno biće, samofunkcionalno, koje je institucija samo za sebe. Šta zapravo znači pozorište? To znači 4 zida, scena i mesto za sedenje. Šta to znači? Pa ništa. To nema značaja bez ljudi. Duh jednog pozorišta čine ljudi, čini njihovo iskreno učešće, njihova iskrena želja da unaprede, pazite, unaprediti misao. Mi imamo u Srbiji, ne vi, nego mi imamo u Srbiji velikih dramskih pisaca. Imamo mnogo dramskih tekstova koji su tako dobri. Ne dobri na nivou Srbije, dobri na svetskom nivou uopšte. I sada udeo u tome uzima neka ekipa da radi to. I po meni je sam start, samo učešće u tome, unapređenje toga. Znači, neko bi rekao da je to puka promocija dela. Ne radi se o pukoj promociji. Znači, nadam se da me pratite, da sam vrlo koncizan u ovom izlaganju. Znači, ako imate u vidu da jedan čovek koji dolazi iz ljubavi u pozorište, sledeći jedan tekst, sledeći jednu ideju,
sledeću video, viziju, pardon, reditelja, da on radi na tome da unapredi ne samo taj tekst, nego da unapredi prosto jednu filozofiju, da unapredi jednu ideju, da unapredi jedan status, da unapredi jedan narod. Kako to biva, znači nakon prve uspešne predstave, šta se dešava? Pa, dešava se nadovezivanje koje je krajnje logično, zar ne? Znači, ako nešto, znate šta? Neke stvari se prepoznaju na početku. Prepozna se da li ste kapacitet za nešto ili prosto niste kapacitet za određenu vrstu delovanja. Pokojni Zoran Đonić, i moram da ga istaknem, i moram da ga pomenem, znači ono što sam već pomenuo, znači dva sam čoveka pomenuo i verovatno trećeg neću pomenuti. A to nije zato što preferiram zagrobni život, nego što preferiram energiju te vrste. Vidite, Đonić je bio čovek koji je bio plaćen za to. On možda po vokaciji nije bio profesionalac, ali je djelovao profesionalno. Zašto? I on je za svoje djelovanje dobio novac. Što ne umanjuje. Ne umanjuje uloženi trud i rezultiranje na nekom pozorišnom tlu. Nadam se da se tu slažemo. I kako to već ide, znači, ono što sam rekao, razvoj, znači, udružili smo se u vizijama, a za to ne postoji formalni dogovor, znači, se formalno dogovarali o nečemu. Znači, želeli smo progres, želeli smo da uđemo u tu neku, u tu neku bit nekog stvaranja, nekog pozorišta, nekog teatra, nekog... Znate šta je glavna stvar? Umetnici stare na drugačiji način. Umetnici stare na jedan totalno drugačiji način. Znači, bilo ko, ili da je, ne znam, muzičar, pesnik, reditelj, on prosto ima... čak mu je i taj put evolucije drugačiji od, recimo, evolucije jednog klasičnog naučnika, klasičnog intelektualca. Jer je prosto, ako ste na psihologiji, vi morate položiti određeni ispit. Ne možete improvizovati. A umetnost je sazdana na improvizaciji. Onaj ko je nesposoban za improvizaciju, on je nesposoban za učešće u tome. I dobro, jako sam želeo da pomenem ova dva čoveka, zato što svaki na svojoj strani je podneo određenu težinu. Možda to nisu bili baš oni. Možda ovo ne bi došlo do nivoa do kog je došlo. Dakle, vraćam se na početnu tezu i sad ću pokušati to da spakujem u par reči pa da završimo. Dakle, pozorište nije biće samosvesno, individualno, koje je izopšteno od bilo koga i bilo čega. Ono isključivo zavisi od ljudi. Isključivo zavisi od sposobnosti i ljubavi ljudi. Vi možete posmatrati razvojni put pozorišta o kom govorimo. Ono je u našem mestu. I svi mi imamo određenu vrstu ljubavi ka njemu, je li tako? Da nemamo, značilo bi da smo neandertalci, ili bi značilo, u svakom slučaju, nešto ružno. Znači, volimo ga u svakom slučaju i volimo i njegove negativne ekspresije i njegove pozitivne ekspresije. Ali, moramo dosegnuti jednu elementarnu vrstu svesti. Znači, a šta je ona? Znači, moramo znati pravo ime za prave stvari. Evo, imamo, recimo, oni nisu... ti momci nisu posledica tog pozorišta. Imamo mladog gospodina Petrovića, koji će, recimo, biti sjajan glumac. Imamo mladena, kako se... Jurišića, bravo. Znači, oni su svoje startne pozicije ostavili na tom tlu. Ali su oni... to je prelepa stvar. Oni su u samom svom startu nekako uspeli da... nadiđu.
i pozorište i, društvene poteškoće i ne znam šta, ovaj, zašto. Zato što u njima stanuje taj neki prirodni talenat i ta neka energija koja dolazi od samog Boga. Šta želim da vam kažem na kraju? Znači, pošto sam se rasplinuo na hiljadu strana, brod zvani pozorište Bogatić su pokušali da osujete raznorazni talasi. Pazite, kad kažem da osujete, gruba je reč, ali istinita vrlo. A postoje ljudi po političkoj liniji, ne sada, od uvek. Znači su svi političari isti. Ili se jako malo razlikuju. Taj brod suočen sa tim talasima, prvi talas je, da vam kažem jednu stvar, sa kojom ćete se vjerovatno složiti sa mnom, publika. Publika koja u pozorištu jede semenke. Molim vas. Publika koja uzvraća komentarima glumcima na sceni. Molim vas. Publika gde majka dovede dete koje kaže usred predstave: mama, hoću kući. Molim vas. Dakle, pazite sa koliko talasa je uznemiren taj brod. Pogotovo kad uzmete, kad imate u vidu i to, i glumci su ljudi i vrlo su sujetni uglavnom. A vrlo su orijentisani ka tome, ka tom svom ja. Ja sam taj, ja sam glavni. To je mnogo otežavajućih okolnosti. Užasno mnogo otežavajućih okolnosti. Dakle, kako ćete pomoći, ako želite da pomognete pozorištu Janko Veselinović Bogatić? Budite edukovani. Budite kulturni. Nemojte biti kulturni samo u pozorištu. Budite kulturni na svakom mestu. U svakom trenutku. To je moja poruka. Po stažu najmlađi član prvog ansambla pozorišta Janko Veselinović, Miloš Jurišić, za samo nekoliko godina pobrao je simpatije publike i kolega širom Srbije i pokazao da je kao stvoren za scenu, ali i da ova družina na njega itekako može računati. Sasvim slučajno sam došao u pozorište. Mlađa moj, imali su predstavu, omladinska scena, ja kao stariji brat, jel te došao da ga gledam. Dešava se to da posle predstave ostajem tu da ga vratim kući. Međutim, tu na sceni, scenografija tu, oni klinci tu, posle upoznajem i stariju ekipu koja je tu, i mic po mic, reč po reč, gutlj po gutlj, krećemo mi nešto da pričamo, da se izmotavamo, improvizujemo. U jednom trenutku sa kompa ide neka muzika, karaoke, jel te? Hvatam ja mikrofon koji je bio tu na stolu i onako krećem da izmišljam, što bi rekli, i Bane, jel te, pogledam, kaže, koga si to citirao? Bane, pobogu, spominjam tebe, Jelicu, Mlađu, Mišu, nikog, mislim. I kaže, što ti igraš u pozorištu? Ma, hoću, kako da ne. Završava se na tome. Međutim, ne završava se na Banovim pozivima, preko Mladena, hajde dođi da porazgovaramo, dođi da porazgovaramo, ne budem len ja jedan dan, rekao dolazim da porazgovaramo. Dođem ja, vidim ja tu neki ljudi meni totalno nepoznati, blage veze ja nemam. Sedam ja, pop scenario ispred mene, dobro, sad ja rekao, vidim ja ljudi, počinje proba, podela u pitanju. Kaže, Miloš, čitaš Gavrila, ovi ovako u mene svi. Ja gledam, dođe Gavrilo, ja čitam Gavrila, čitam Gavrila, čitam Gavrila, kaže, ti si Gavrilo, i sad ja stao, dobro, rekao, šta sad, šta sad, sutra preko sutra, proba, ako možeš u to i to vreme, dobro, to i to vreme, ništa, dolazim ja u stvari u pozorište, tako,
kažem, veoma slučajno, ni iz čega, i ostajem tu, evo već koliko, 6 godina, golobrat sam bio kad sam došao, sad je to malo se, jel te, promenilo, ali uglavnom, tako ja krećem, i onda kreću svi ti ljudi u pozorištu koji su, što veoma retko u današnje vreme možeš naći, iskreno, to je nešto prosto neopisivo, neopjašnjivo, totalno, kako takva energija, kako opet tako ljudi slični tebi, opet različiti po dosta čemu, mogu na jednom mestu, tim daskama koji su tu da funkcionišu i da iznesu šta god je u pitanju. Kakva god je predstava bila, bar do sada, od kada sam ja ovde, nije baš sa lakoćom, ali mogu primetiti po reakciji publike da je oni kao, kako ste vi ovo lako? Dobro, jesmo možda ne shvatajući i tako, ali eto da, 6 godina sam, ja mislim da sam najmlađi ovde, ne po godinama, po godinama, jel te, boravka, da kažem, tako, stvarno tu se ulazi, gde si moj, gde si ti moj, to su moji, jel te, i eto, ostalo. Što se tiče samog pozorišta, Janko Veselinović, Martinovi dani, da li ću doći, da li neću doći. To je bilo prosto to. Dobro, ne računam ovako neke predstave gde sam kao nešto ranije išao, ne, jel te, ne znam ja koliko šta, da sam bio posvećen tome ili sve. Međutim, ja kad sam tek ušao u, ajde kažem, ovu priču, ovo poglavlje u mom životu, to će trajati, bili su pre mene, sad dok sam ja tu, ajde kao, ja možda neću biti za godinu, dvije, ne znam, ne verujem, ali mislim, ja dok sam tražio posao neki, gledao sam da to bude blizu pozorišta. Nekom to zvuči, joj, pa, da. Da opet mogu što pre da stignem na probu. Mislim, ne mali broj puta trčim s posla, jedem u koraku da bi stigao na vreme da odradim u probu i onda se vraćam. Prvih 4 meseca života moje ćerke, ja nemam. Prosto nemam. Ja vraćam se s posla, ona spava, popodne, jel te. Na brzaka smogu nešto jedem, idem na probu, e sad probe, što nama traju po 3-4 sata, to je naš problem, jer ajde da radimo kad smo već tu, već sutra neko neće moći opet zbog posla, i onda ja se vraćam, ono dete spava. Vreme spavanja. I onda gledam ovako, pa pogledam u Tamaru moju, je rekla šta, mislim, šta možda kaže, jede, spava, je tako u krug, neko vreme, jel te, ali opet nisam bio tu. Međutim, naravno, i pre nego što sam i pristao da učestvujem u toj predstavi, naravno, znajući, jel te, treba to. Nešto novo nam se desi, Tamara i meni, i prosto sam seo sa njom. E, slušaj, ali opet, ček, da vidimo, mislim, je to mala stvar, naravno imali smo mi tu pomoć, ali opet, ta 4 meseca, apsolutno blage veze, ja nisam imao sa njenim odrastanjima i tako da kažeš, ali opet, neku lepu stvar smo mi uradili tada, i nastavili smo da idemo dalje i dalje i dalje, ali opet, što se tiče tog samog pozorišta Janka Veselinović, i pre nego što ću ja uopšte sasvim slučajno doći i ostati, jel te, do dan danas, samo Martinovi dani koji su, jel te, koji se znali kad su, e sad, odem, pogledam, pa preporuka, pa e, kao gledao sam sinoć, da znaš, to i to pozorište, i tako sam kupio u koraku, dok nisam došao, kad sam došao ovde, to je totalno druga stvar. E, to je već, ulazi se u neverovatnu priču, samog pozorišta, mislim, drugo je, ja uvek kažem, mislim, ne znam, ali pretpostavljam, ti profesionalci, tako da ih nazovem, to su ljudi koji su se školovali za to, evo, mladen moj, na primjer, upisao je akademiju u Banja Luci, on dečko, jel te, se školuje za to, a mi ovde, takvi kakvi smo, a izgleda da uopšte nismo loši, s obzirom na 70 godina postojanja, pa kao znamo i mi nešto, jel te, ali je sad kroz ovih mojih 6 godina, pa se upoznaješ kako je to i normalno,
na gostovanjima i sa nekim i profesionalnim glumcima i sve, i kaže, mi vama zavidimo. Naravno, ne svi, mislim, ne veliki broj, pričamo o onome koliko ja njih poznajem i znam, kaže, koliko je to lepo. Prosto ideš tamo zato što voliš, a ne zato što moraš. I igraš kako ti odgovara, kako se složite svi, i to, kaže, tako lagano ide. Pa reku, ja sad, da, a kaže, zato vam malo kao i zavidim. Sad to je priča, rekla, kazala, da li je istina ili nije istina, to ostaje na njima, ali uglavnom, da nije lepo, ne verujem ja da bi sad sede ovde, da bi mi pričali uopšte o ovome. Lepo, tu smo. Koja je uloga, evo, ako može sad da se sabere ovih tvojih poslednjih 6 ili već skoro 7 godina, koja je uloga amaterskog pozorišta u tvom životu, pošto znamo koja je tvoja uloga ovde? Pa postalo je deo. Prosto tako mogu reći. Ne mogu sada, mislim, od kad sam došao ovde, ne mogu sad tako lako da izađem odavde, aj tako da kažem. Ja, prosto je nemoguće. To su te neke niti, valjda, tih ljudi koji su tu. Kao što, ne znam, po festivalima kad ideš pa u kampus i pa onda te ljude iz kampa, nebitno u kom gradu srećeš po tim, mislim, nekim sličnim festivalima, ti prosto razmišljate slično ili ako ne isto. Isto je i ovde. Kažem da mi se nije svidelo, ne mislim samo na pozorište, nego mislim na same ljude u njemu. Mislim, naravno, kako sam eto došao, tako bih i otišao. A prosto ti su ljudi koji čine to pozorište. To je prosto to. Kao što je bilo i pre tih ljudi, jel te, koliko njih je prošlo, 70 godina uopšte nije malo. Ko zna koliko će još sledećih 70 biti i proći. Prosto smo mi tu, jel te, u nizu koji prati rad ovog pozorišta, ali da su ljudi zli, da su ljudi loši, ne bi ništa od toga bilo. Ne bi ja bio tu i ne bi bio deo. Samim tim ni ovo pozorište ne bi bilo deo mog života. Tako da, pa suprugu sam zaprosio ovde na sceni. Slučaj. Ali se pogodilo tako. Tako da, veoma, veoma bitan deo mog života apsolutno jeste ovo pozorište. Koliko je novih poznanstava donelo ovo pozorište? Ne govorim samo o Mačvi, nego i širom Srbije. Znamo da naše pozorište putuje u mnoge gradove. Neverovatno mnogo. Ali stvarno neverovatno mnogo. I to su tako otvoreni ljudi. Sad, pona osob nema šanse, nemamo ni papira, boga mi, ni toliko mastila u hemijski da možemo pisati i nabrajati sve te ljude koji, bar do sada koje sam ja upoznao, gde su toliko otvoreni prema tebi. Moje prvo gostovanje, ako tako mogu reći, u Jagodini, gde smo mi napravili neki performans, gde smo Bana kao, ajde kažem, sahranjivali, jel te, nešto mu nije bilo dobro, gde sam ja sad, nepoznajući ljude, rekao, treba nam to, pravimo neku foru, treba predstava da počne, mi se kao popovi tu, i oni ljudi ovako učestvuju, oni u tome, ne znam ko su, ispostavi se, postavi da su, jel te, posle predstave upoznajem se sa njima i vidim da su to u stvari prijatelji ovog pozorišta. Tako je bilo koje mesto gde gostujemo, toliko otvoreni, a opet ne bi bili da i mi nismo takvi. I ne bi opet trajali ni oni kao ni mi da nismo takvi. Tako da uvek kažemo svako od nas, gde god da se zadesimo u tako nekom gradu, gde gostujemo sa našim pozorištem, a da ne prođemo, da se ne javimo. Kao da smo, ne znam ja šta, uradili tim ljudima. Kako vas nije sramota kad čuju ili kad, jel te sad uz ove društvene mreže, kad vide da smo negde, jesmo posvađali, šta se dešava, što se niste javili. U prolazu smo bili, pa nema to veze što ste bili u prolazu. Mislim, ljudi, retko se viđemo, jel te, pogotovo sad kako je ova situacija, kako jeste, ali prosto ne možeš proći, a da se ne javiš. Pa što bi rekli, bar preko plota, onako da, kaj, dis šta ima, aj zdravo. Tako da, veliki, veliki broj ljudi, do sada, ne kažem da neće biti još veći, jel te, to nam ostaje da vidimo u godinama koje će tek ići. Da li je teško biti amater i da li je u istu ruku i lepo? Lepo jest. To, mislim da nije lepo
ne bi bili ovde. A da li je teško? Pa ti svoje vreme daješ ovde. To ne može ni sa čim da se meri. Bude naporno nekad, bude teško. Koliko, mislim, veliki broj nas sa našeg posla trčimo da bi stigli na probu. Opet na probi trebaš biti svež, odmoran, došao si umoran, nervozan ti, nervozan onaj, treba se poklopiti prosto sve. Bude naporno, bude teško u tom nekom smislu, neću reći psihičkom, fizičkom, sigurno, sve zavisi, jel te, kakvu predstavu spremamo, ali opet, kad se završi sve, bude lepo. Na kraju bude lepo. Pogotovo kad izađemo sa premijerom ili kad idemo na gostovanje i koliko puta sna u autobusu što imaš, kad se vraćamo, ne znam ja, pa onda ajmo ujutru na posao i sad treba biti svež tamo, kako, što kaže drugar jedan, pa odglumi da si svež. Druže, nisam spavao 40 sati, pa ćuti kao, znaš. Tako da, bude lepo, bude teško, ali na kraju je fantastično. Tako da, idemo dalje, šta drugo. Doajeni pozorišta Janko Veselinović, Milenko Ljubinković, Stepa u amaterskim krugovima i Branislav Ković govorili su nam o svojim početcima na sceni, amaterizmu, omiljenim ulogama, druženju i prijateljstvu koje je sa dasaka koje život znače nadograđeno i u privatnom životu. A moj prvi kontakt, ako mogu tako da kažem, sa pozorištem datira još 1972. godine. Preko puta moje kuće na Trinarskoj ambulanti radila je žena koja je bila daleko ispred svog vremena. Inače je bila i prva koštana u prvoj postavci, ja sam nešto tačno kad je to bilo 50. koje godine bila na prva poštana. U pitanju je Dara Ković, inače rođena sestra Teslina. E, ona je živjela preko puta moje kuće u radila u veterinarskoj ambulanti. I onda je tako nas iz ulice vodila i prosvetljivala, ako mogu tako gledati celu ulicu. I sećam se, prvo sam bio impresioniran prepunom salom, znači krcat, ono, dete, znači. Od predstave nije me to nešto posebno impresioniralo ništa, jedino se sećam tog šarenila kostima i muzike. I onda, naravno, pošto je pozorište tih godina, sve te predstave koje su igrali, redovno su igrali za škole. Pa smo mi kao klinci ispratili 70. godina sve te predstave. Naravno, meni je mnogo zanimljivije bilo to druženje sa decom, nego same predstave. A o tome kako sam došao u pozorište, evo, više će reći Stepa, te početke. Čekaj, prvo da kažem ja kako sam ja počeo. Ja sam počeo 79. godine, pošto je u to vreme u opštini Bogač bio razvijen dramski amaterizam. Skoro svako selo je imalo dramsku sekciju. I onda sam ja igrao u predstavi na Bunaru u Glušcima. Ja sam inače i Glušac. I sticajem okolnosti na premijeru predstave je između ostalih bio i Martin, Milivoje Martinović, tada reditelj u pozorištu. I oni su radili u Bogatiću predstavu Hajduk Stanko. I onda mu je trebao jedan glumac koji će da igra Ivana Miraždića. I onda on, vidjevši mene u toj predstavi na Bunaru, stupio u kontakt i pozvao me da igram Ivana Miraždića, mada sam ja tad imao 23 godine, a Ivan je verovatno imao bar 40-50 godina. I onda sam ja došao, a moga sina je igrao Draja Maletić, Dragorad Maletić, koji je bio stariji od mene bar godinu, dve dana, ne znam, nije tako kažem. I tad sam ja krenuo, i kažu da je to bilo dobro. Pričalo se kao taj čovjek može da igra ili taj mladić može da igra uloge od 7 do 77 godina, s obzirom da sam ja tad bio stariji od sina, mislim. I tako sam krenuo, ja tad je krenuo 79. 80. godine sa Milivojem Martinovićem, sa Hajduk Stankom. Tad je scenografiju radio njegov sin Dragan,
I tako onda su se redile predstave, šta ja znam koje. A moj kum Bane, on je krenuo tako što smo bili u kafiću, ovde stalno smo sedeli u stvari, jedan prvi kafić u Bogatiću držao... Amadeus. Ko? Šmrcko ga držao taj kafić. I onda smo se tu stalno kupili, bilo je bio Branko Todić, on i... Ne, nije bio on, nego Branko Todić i ja i da li još neko bio, nema veze. I, i on onda kaže, tako pričali smo u pozorištu, pošto i on s vremena na vreme, mada je bio dobar glumac, ali nije bio stavan i to. On meni kaže, ovo ima jedan ludak koji, znaš kako bi on igrao, znaš koji je on glumčina, ono. Tako, a ja tam njega nisam ni znao, ban. I kaže, ovo vidio sam da će on teti, on je sav onako malo bez veze i smotan, stiđi. I, i onda ne znam kako se mi sretnemo, znaš, ono, aj dođeš, što ne dođeš, ja igram, znaš, ono, da dođeš, pozdraviš se. I, i on, znaš, posle ubeđivanje, i on, reći, ja, nisam ja za to, znaš, ba, kakav je bani. I onda jednom on skupi snage, hrabrosti, čega šta ja znam, i dođe u pozorište. I od tad kako je došao, nije izlazio iz njega. Ne znam da li ima neka predstava koja nije igrao. I posle sticajem okolnosti, pošto sam kazao koja je dobar, i zaposli se u kulturnom centru kao, kako se zove, u glavnom pozorištu. I tako je on krenuo, ako nije tako, on ne kaže. Jeste, tako je to bilo. Ja se sećam kad sam prvi put ušao u tu prostoriju, a prostorije su pozorišta bile, pošto je tad bilo kulturno-umetničko društvo, prostorije su bile tu gde je sad predškolstvo ovde, pored zgrade, tu smo bili i sećam se kad sam ušao unutra, tu sve legende, znači Daka, Zvonko, Tesla pokojni, Ninko, nažalost pokojni, joj, prpa, vrate, ili treba da izgovorim, i sećam se dan danas ove te prve replike koju sam izgovorio, onaj dugački sto, ja sam seo, čitavačka proba, a u suštini tad je Purika iz Belotića, ti znaš Miro Puriku, on je igrao Mila Kamilu, pa se nešto razboleo i onda treba im je neko dogleti, pa ja da probam. I kažem, ja to čitavačka proba, oni nešto pričaju tamo i ja čekam taj svoj trenutak. I u trenutku kad sam izgovorio tu prvu repliku, Aleksu je svađa, ubila meču, svađam da ga pratite, ja sam toliko rukom udario po stolu i kad sam rekao od straha, oni su svi ućutali i ja gledam trenutak i kažem, pa to je to, eto. Tako je počelo, to je znači bilo predstava Sveti Georgije i ono što je zanimljivo u toj predstavi sam igrao čak tri uloge u debitanskoj sezoni, pošto se posle oporavio Purika, pa je onda Bađa Slaviša Perić koji je igrao doktora Grka, otišao nešto u Sloveniju da radi, onda sam ja uleteo na doktora Grka, posle se Bađa vratio, a razboleo se Aca Vuković koji je igrao krivog luku, pa sam onda igrao i krivog luku. Na kraju, kad smo bili na ovom festivalu u Večeri bratstva u Prizrenu, Branko Todić nešto nije mogao da ide, pa sam trebao čak da igram i Šoju, kog je on igrao, međutim, nije bilo moguće, pošto se istovremeno na sceni pojavljivao i Krivi Luka i oba, smo odustali od toga što je bitno kasnije, kad pominjem predstavu Sveti Georgije u Bivaš Dahu, znači, taj čuveni monolog poručnika Tasića i u drugoj podelji u Svetom Georgiju sam igrao poručnika Tasića i možda je i taj monolog poručnika Tasića nešto što je obeležilo taj moj rad u pozorištu, jer sam ga izgovorio preko 200 puta, znači, za jednog čoveka i za par hiljada ljudi u kafani, u kolebama. Prva zajednička uloga Banova i moja je bila u predstavi toj Sveti Georgiju u Bivaš Dahu. Ja sam igrao Mikana Beza, tako? Jeste.
Nije to velika uloga, tako ja nikad nisam ni birao, ni tražio da igram neke uloge, baš sam važio za nekog malo kao bolje glumce, u stvari ja smatram korektno, ne smatram sebe nekim jakim glumcem. Da, to tvoje skromno mišljenje. Jeste, da. I onda, sećam se jednom, kad smo igrali tu predstavu, jednom mi se samo desilo da igram Mihana Bešlića, treba nešto da kažem. I ne mogu da se setim, ne mogu i ne mogu. I šapću mi ovi, znaš, diskretno, ali i čujem ja šta oni meni šapću. Ali nikako meni, nikako ja da krenem i da kažem ono što treba. I još sav se ja preznojio, sav se ovo, i nikako, i na kraju nisam i rekao, nego je prestao posle tekla, znaš kako je tekla i što je to. Ali interesantno je da to, nikad mi se više to nije desilo. Tad sam. Mislim, ima tih momenta kad čovjek jednostavno stane, ništa mu ne ide i ne može uopće, ama ne mogu uopće se. I hvala Bogu, posle mi se to nije dešava. Ono što je zanimljivo za te naše početke, Stepa je počeo tih nekih, koji ti reče, 84. Pa ja sam počeo 80. 80. 79. Da, da. Ja sam, znači 86. Došao na te prve probe. Volio bih da kažem da mi je krivo što nisam imao priliku da igram u predstavama koje je režirao Martin pokojni. Ali ja sam njega znao još kao klinac, pošto je njegova majka moja komšinica, znači kuća pored moje, pa smo bili na slavi često i njega se sećam baš ono kao velikog šereta, čovek koji je pričao takve fazone, viceve, da smo umirali od smeha i mi klinici i ovi stariji. I drago mi je što sam, evo, jedan od osnivača festivala koji nosi njegovo ime, Milivoje Martinović Martin, pa sam bar na taj način se odužio, iako nisam imao prilike da igram u njegovim predstavama. I eto što taj festival sad postoji već 17 godina i jedan je, mogu slobodno kažem, prestižni festival u Srbiji, gde amateri iz cele Srbije jedno čekaju i utrkuju se da dođu ovde i zbog publike. Moram to da kažem, svi koji su igrali predstavu su oduševljeni našom publikom, a znam zašto. Naša publika je jedna od retkih koja čak i predstave koje nemaju neki realni kvalitet, nagrade dugotrajnim aplauzom, svesni da ta 3-4 meseca koliko amateri ulože u svoj rad, nagrade ih bar zbog truda ako nema kvaliteta. I da se vratimo na ovom, da kažem s Martinom, nisam imao prilike da radim i ceo taj glumački staž, jel? Mogu da kažem da smo provjeli sa Zoranom Đulićem. I mogu da kažem da su te 90. godine bile i najkvalitetnije godine u radu pozorišta. Kad je 2000. godine pravljena ova čuvena, kako se zove, izbor za 10 najboljih srpskih posleratnih drama. Od tih 10 najboljih srpskih posleratnih drama, 8 je čak bilo na repertoaru naših pozorišta. Znači, ja imam ovde na papiru i zapisano nešto, ne mogu setiti svih, naravno, počeo od Svetog Georgija, Ruženje naroda, Mrešćenje Šarana, Čuto u Šarganu, Putujuće pozorište Šopalović, onda Milica Novoković, Kamenca pod glavu. Znači, od 10, 8 je bilo u našem pozorištu. Ja mislim da retko koje pozorište amatersko i profesionalno može se pohvali takvim repertoarom. I pogotovo i uspesima koje su te predstave imale. I ja bih voleo da pomenem te ljude koji su 90-ih godina nosili ovo pozorište. Naravno, pored Dake, Zvonka i legendi. Ninko je sa nama mnogo duže igrao, na svu sreću, nego Daka i Zvonko. Tesa Kovačević, Klara Kakučka, Slaviša Perić, podsjetim, Mikica Jošić, daj da neko... Dragojlo Petrović. Dragojlo Petrović, Giga jeste. Jedno vreme je igrao i Mamar, ali on je igrao 2-3 predstave, tamo negde u 80-ih, tako. A i Dragan Strnić, da. Znači, treba pomenuti te ljude i treba pomenuti da smo tih godina, pošto je u
vreme bivše Jugoslavije postao taj čuveni festival u Prizrenu, koji se zvao Večeri bratstva, gde su republike imale po jednog predstavnika, znači četiri puta je Bogatić predstavljao Srbiju na festivalu u Prizrenu. I ono što je meni zanimljivo, da nije bilo pozorište, pretpostavljam da nikad ne bi išao na Kosovo i ne bi imao priliku da vidim Pećku patrijaršiju, Dečane, Gračanicu. Sećaš se ti tih gostovanja? Kako da ne, Prizren. Pogotovo što ti rekao, nikad ne znam da li bi otišao u Prizren da nije bilo festivala, da nije bilo pozorišta. A kad ti pomenu, Martin, znaš, nisi, znao si kao ovako. Martin, ja sam igrao kod njega samo u predstavi Hajduk Stanko, to je bilo 79. ali na 80. godinu. I više, nažalost, on je umro 80. Mislim da je 80. godine posle te predstave Hajduk Stanko. Mislim, to je velik upitak bio za pozorište i uopšte za kulturu u Bogatiću. Mladi, ja mi ovdje znam tačno koliko. Ne znam tačno koliko. Ali mnogo malo godina je imao. I onda je Zoran Đorđević nastavio i uglavnom on radio predstave i on pravio izvanredne predstave. Jeste, tako da smo... Zaista, mi smo imali uglavnom uvek, pošto je on radio uvek glumca, ovaj, ne glumca, nego reditelja, amatera, dok su ostala pozorišta, uglavnom imali profesionalce angažirane. A mi smo sama je radio Zoran i pravio zaista izvanredne predstave. Naprimjer, Ruženje naroda, Aldaha, Profesionalac, U nebesnoj tragediji. U nebesnoj tragediji, šta ja znam. Na desetine i desetine predstave. Ali mah. Tako da smo zajedno rasli i mi kao glumci, a i on kao reditelj tih 90-ih godina. I sad ja moram da vam kažem za tu predstavu Profesionalac, recimo, koja je ostavila ono, najveće sećanja, najviše anegdota me vežu za tu predstavu, jer ja, mlad, tako je, pošto nas dvojica nosili tu predstavu, tako je Duško Kovačević napisao, ovo kad on kaže da smo bili stidljivi, stvarno ja sam bio stidljiv, moj kum nije bio, nije bilo šanse da odigramo predstavu, da pre toga ne budemo malo dopingovani, znači trezni nismo igrali predstavu uopšte, tako da smo u tom Profesionalcu pre početka predstave popili jednu litru, ali u toku predstave još jednu, pa smo posle prešli na čaj, ima to zabeleženo na snimku, i sad pošto sam ja vodio predstavu, ja ono sipam njemu i vidim nema više vinjaka, i ja sebi vinjačić, a njemu čaj. I on u trenutku jednom uzima onaj vinjak da ti, kao šta je ovo, čaj. Šta će mi ovo? Šta će mi ovo? I posle te predstave, to je zaista bilo neverovatno koliko je narod plakao. Valjda su se neki ljudi prepoznali, pošto su to bili 90. i posle Zvezdara teatra, to moram da kažem. Znači, Zoran u to vreme je obavezno išao kod Duška Kovačevića ili kod autora, da ih naravno zamoli za tekst. Znači, Duško Kovačević je naravno bez ikakve nadoknade dozvolio da igramo Profesionalca. Znači, istovremeno, dok je Zvezdara teatar pripremala Profesionalca i Amateri iz Bogatića pripremala. Jedini uslov je bio da bar dva meseca ne izađemo, znači, posle praizvedbe u Zvezdara teatru, posle dva meseca smo i mi, znači, prvo pozorište u Srbiji smo mi bili koji su igrali Profesionalca. I sad ove, vezuju me, lepo uspuno s tu priču, sećaš se Bijeljine. Odlazimo u Bijeljinu da igramo Profesionalca i to su prvi kontakti naši sa Bosnom bili. I mi razmišljamo, pa ko će doći nas da gleda tamo, Bogati će neki dolazi u Bosnu, šta ja znam. I mi smo seli i... Mislim da sad dva, četiri glumca. Tako je. Mislim, nije to neka... I nismo se dopingovali dovoljno, i sad mi sedimo tamo i... Sedeli smo u foajeru. U foajeru gledamo narod nadire. To je strašno koliko naroda. I ono što, šta je ovo sunce ti tvoje? Znači, reke ljudi dolaze. Mi nismo spremni. Mi nismo spremni šta da radimo. I mi na neki sporedni ulaz, prvi kiosk daju litru vinjaka, sedaj da se pripremimo. Šta je ovo, čoveče?
I na kraju se ispostavi, narod je mislio da dolaze Bata Stojković, Neda Armedić i Bogdan Diklić, pa su zato nagrnuli, ali na kraju se nisu pokajali, smo stvarno dobili ovacije, dao na našu igru ili na sam tekst, nemam pojma. Ali je bila hrabrost u to vreme zaista igrati i profesionalca i urnebesnu tragediju, pošto su bila takva vremena. I nekako imali smo sreće, ja moram da pomenem tog čoveka, Milovana Prokića. Tad su postali oni SIZ-ovi, tako se to zvalo, SIZ za kulturu, tako je. I tu je, morali su ti neki ljudi da daju dozvolu da bi mi mogli neke predstave da igramo koje su bile škakljive u to vreme, ono, lomi se jednopartijski sistem da pređe. I u Beogradu je bilo nezgodno igrati, a pogotovo ovde, tako da je Proka odigrao veliku ulogu, jer je rekao, može da prođe. Tako da smo na repertoaru tih godina zaista imali te, ajde kažem, problematične predstave. Sjećam se još jednog detalja, kad je u pitanju profesionalac, svi smo, odnosno svi ljudi znaju Bogatića našeg čuvenog, zvali smo ga Ludijaš, Stevo Mućka. Znači čoveka koji nije mogao da izdrži da 5 minuta da ne govori neku reč, svoje vremeno su mu davali Crvendača, a Crvendač u to vreme bila kinta velika, da ćuti 5 minuta. I on izdrži 2-3 minuta i kaže, ne mogu ja E, on je došao da gleda jedno izvođenje profesionalca ovde, baš u Domu Olodine smo igrali, i zamislite, ostao je sat i 20 minuta, nije progovorio ni jednu jedinu reč, je gledao celu predstavu. Tako da nam je to bio neki znak da smo napravili dobar posao. I opet bi ja o profesionalcu, sad pričamo Stepa i ja, kad je Zoki pokojni umro, znači to je neki 25 godina posle našeg zadnjeg izvođenja profesionalca, rešili smo njemu čast te godine da obnovimo profesionalca, samo 3 probe smo imali. Znači, to je neverovatno, ja ne mogu se setiti nekih replika od pre 2-3 godine, 2 replike iz predstave. A mi smo sa 3 probe obnovili celu tu predstavu. Evo sad pričamo, sad bi mogli da izađemo na scenu i da je odigramo to posle 30 i koliko, posle 30 godina, pa da 90. Da. A igrali smo mi mnogo glavnih uloga i sporedne normalno. Ja, na primjer, nikad nisam birao, ni sam kazao, ej, neću da igram ovu ulogu, nema veze. Igrao sam, na primjer, lupom 4-5-6 glavnih uloga, ali bilo je sporedno, što ja znam. Ali najviše nas dvojicu bar veže profesionalac, jer tu smo najviše vremena provodili i odigrali smo priličan broj predstava. Interesantno je da taj profesionalac, da smo mi, ja sam bar mogao njega da igram tako lagano, tako da to sam mogao da, ništa nije moglo da me iščaši, da me nešto poremeti, da u tome. Mislim, bilo šta da mi neko kaže, neka replika pogrešna, ovo ono, sve je to išlo. To je tako išlo, čini mi se, sad bi mogao da odigram profesionalca. Sad, bez ničega, da. Čak i da improvizujem, mada mi nismo, retko smo improvizovali. Ali ja imam takav utisak da smo mi tu predstavu mogli da improvizujemo, da igramo kako hoće, da komuniciraš, bar ja, sa publikom. Tako je. I da igraš tu predstavu i tako što bude okej. Tako da, zaista profesionalci se ostavili mene najveći utisak u mojej karijeri. Pogotovo što smo tu nas dvojice bar bili i direktni partneri i tako. I još nešto da kažem. Ja sam mislio da nikad neću moći da igram Tereza. Jer mi smo tad bili na pogotovo profesionalstvo, pa i još vam je predstavio druženje naroda, što ja znam. Međutim, posle kad sam predstavio da pijem, a ima to Boga mi prilično godina, sasvim jednostavno igrao sam i troje za mnogo. Međutim, tad, kako je, da ne popijem? Ono kad Ani kaže za Belju, litru vinjaka i tera i forsiram, da se nabiju, ne možemo. Smatrali smo da ne može bez toga. Međutim, može. Pominjemo profesionalca, da li je jedna predstava, da kažem, glavni krivac za to što ste vi postali? Pa ja sam to mislio da kažem na kraju, da pored nagrada koje su svima
ne samo amaterima, već profesionalcima bitna, jel tako? Vrednije od tih nagrada su ta poznanstva širom Srbije. Neka od tih poznanstva su prerasla baš u prava prijateljstva. Ja ne bih sad da pominjem sva ta silna pozorišta po Srbiji sa kojima imamo zaista odnose samo takve. Kažem, najvrednije su ta prijateljstva, a najvrednija nagrada, bar meni, u ovom pozorištu je to što sam upoznao i ovog gospodina, ovde svog kuma. Još nešto ima ja, što je interesantno, Jelica, Zorana Đonića, žena, Jelica Đonić i ja igrali smo u ko zna koliko predstava. I nikad nismo bili direktni partneri. I ona mi baš tamo priča, Stepo, pa mi nikad nismo, pa moramo jednom, i još uvek nismo, jer sad da ćemo biti i da ćemo igrati. Mislim, što je zanimljivo, koliko smo predstava igrali, nikad naši koji nismo, nismo bili direktni partneri. I znaš šta, još moram nešto pomenem, moram prosto Ninka Kovačević. To je za mene bio izvanredan čovjek u svakom pogledu. Pre svega čovjek. Tako je. A što se tiče pozorišta, to je bio fanatik, ja ne znam, to on je bio toliko posvećen pozorištu, da je to strašno. Ja, na primjer, kad dođem, igram, odigram korektno, znači svoju ulogu, naučim ovo, ono, znači. Ali on je o svemu vodio račun. I o nama, o kolegama, i o predstavi, i o scenografiji, radio se, dok ja priznajem, nisam, ne zato što nisam hteo, nego jednostavno sam takav, nisam, znaš, ali on je voleo i da pomogne oko scenografije i ovo i ono. Da zakuje, da namontira. To je bio stvarno... Jeste, jedan, kad to pominješ... Šteta za kulturu, bogatišta, pozornost, uopšte što je pre neku godinu umro. Jeste. Ali je bio... A još jednom ono kažem, izvanredan pre svega kao čovjek, a onda u pozorištu. E, to je ono što kad pričamo o entuzijazmu. Za one koji ne znaju, zamislite čoveka koji je godinama radio u Zorki u Šapcu i biciklom je putovao na posao. Znači, to je nekih 20 km čovjek ode biciklom, vrati se, poradi nešto kući što treba, i onda uveče uzjaše biciklu i dođe na probu. E, to je taj entuzijazam koji nam nedostaje sad. Malo je entuzijasti, ja razumijem da su sad drugačija i vremena, i da ljudi rade kod privatnika, i da privatnici nemaju puno razumevanja za amaterizam, za kulturu uopšte. Nama nedostaju takvi stubovi, kao što su bili Zvonko, Daka, Ninko, nedostaje nam stubovi, onda nije problem da dođu neki neiskusni glumci, kad postoje, znači, ljudi koji imaju iskustva, onda da se oni, pod navodnicima, prošvercuju i da uz nas nešto i nauče i da za 2-3 godine i postanu pravi glumci, da kažem, pod navodnicima. I odmah, kad već pričam o tome, naravno moram da kažem da smo imali sreću što je postojala i što još uvek postoji ta omladinska scena koju je započeo prvo Zoran Đonlić, pa je onda iz te omladinske scene izašla kao profesionalna glumica Terza, pa je ona nastao radi s tim klincima, pa onda izađe Gagi, ostav profesionalni glumac, pa je ostav mali mlađa, da će Bog da završi on, da ne zaboravimo naravno i Žarka Stojanovića koji je završio akademiju, znači četvoro mladih ljudi iz Bogatića je završilo akademiju. To je neverovatan uspeh za mnogo veće gradove, a kamoli za Bogatića ovako malo mesto. I sad ja to kažem, ne samo što su njih četvoro glumci, velika većina te dece koja su prošla kroz omladinsku scenu su upisali, neki već ih završavali fakultete, tako da ta omladinska scena nije iznenadila samo glumce, već je imala, kako da kažem, i tu neku obrazovnu delatnost, kao što između ostalog i ova ustanova koje pozorište pripada, kulturno-obrazovni centar, znači ima to opravdanje. I sad bih htio ovo, kada Stepa priča za Jelicu,
Đonović. Meni je žao što ona nije igrala malo duže u pozorištu, jer imala je tu nesreću, pod navodnicima, da bude žena Zorana Đonovića, koji je šansu više davao nekim drugim glumicama, jer za Boga, šta bi rekao narod, da Jelica igra te neke glavne uloge. I žao mi je što ona u tom periodu, a znam da je mogla da donese samo takve uloge, ali ima vremena, još je ona mlada, da prođe sam ovo čudo sad, pa ćemo mi da pravimo predstavetina još. Pa ono, rekao sam već da smo 4 puta bili učesnici tog republičkog festivala, odnosno državnog festivala u Prizrenu. 2 puta smo bili učesnici festivala u Trebinju za predstavu Murnebesna tragedija i onda smo u Vranju igrali, pošto je jedan premeštan festival, igrali smo od generala Milana Nedića. 8 puta smo bili na republičkom festivalu u Kuli, tako da zaista za ovako sredino. Da, u Trebinju je bio savezni festival. Savezni, da. Slavi u Trebinju. Da, da. Tamo smo da gdje sam 2 puta išao, nisam se igrao. Jedan put u Trebinju, a jedan put u Vranju, pošto je u Vranju bio savezni festival. E, da, ja moram još da pomenem i to, znači da sam 1 godine čak usudio se i da režiram. U pitanju je bila predstava Murli Murlo, nešto je Zoran bio bolestan, nismo imali koga da angažujemo i kažemo šta ćemo, daj da režiram. Stepa je igrao u toj predstavi, pored njega 3 mladih glumaca, znači Mina, Miša, Terza, oni mladi, ja, predstavim, nema sa režijom. Krenemo sa predstavom, sećam se da je Ranko Stojanović, koji u to vreme, puno vremena provodio u pozorištu i dao svoj izuzetan doprinos, došao na jednu probu, saslušao i kaže meni, kad sve zašao napolje, nek ti je Bog u pomoći, šta će to biti? I ja sam onda nekako rekao, ljudi, od nas su digli svi ruke. Ajde njima da pokažemo da mi možemo da napravimo predstavu. I dao Bog, posrećilo se na festivalu u Malom Crniću na Fedrastu, predstava bude proglašena za najbolju, dobio nagradu za najbolju režiju, Ivana za najbolju glumicu festivala, Miša za najboljeg mladog glumca, tako da... Bila je to odlična predstava, da ne kažem izvanredna, ali odlična je bila. S obzirom, pogotovo kako je to, kako smo mi svi, odnosno on, pre svega, prvi rediteljski poduhvat. I od tad nije, valjda, nisi više, možda virus, jesi ti virus? Pa to smo Ranko i ja, nešto zajedno. I onda nije, a šteta što nije nastavio, možda bi to bio super, s obzirom da je Murlo prva režija za SS Naredno, ne znam iz kog razloga on to nije posle nastavio, nema pojma. Valjda je veliko. A dobro, mislim, ipak mislim da se bolje snalazim na sceni nego. Pa, pa ne znam, ima još tu puno anegdota koje su bile sada, pošto i nema puno vremena, pričamo o svemu tome. Da, voleo bih da pomenem recimo i Zvonka Komočića. Eto, sad sam se setio, kad smo drugi put imali postavku Svetog Georgija, to je pre 3-4 godine, Žuća iz Šapca je režirao predstavu, i tu je ekipa, zajedno sa pozorištem Ispunjavala smo radili predstavu, ekipa od 25-26 glumaca, i sad je on nas okupio tu, i trebao nam je mali Ivane Siroče. Ja sam, sticam okolosti, bio u žiriju za recitatore i ono za kom za oko mali klinac, ono simpatičan. I vidim, ono iz dublja, mali Pera Komočić i otac ga dovede audiciju. Naravno, Žućak prihvati odmah i sad treba nam Dijani Trifun. I on gleda Zvonka, čoveka, oca, i kaže, vi ćete igrati Trifun. Zvonko kaže, ne, nisam ja glumac, ja sam doveo malo. Ne, samo pročitajte. I Zvonku pročita to koji kaže, to je odlično. I što je zanimljivo, Pera je odigrao te godine tu jednu ulogu, a Zvonko ostao je 3-4 i postao zaljubljenik u pozorište. Hvala Bogu, imat ćemo jednog srednjaka pod navodnicima u pozorište. I ono što je najvažnije, ja se nadam da će ovaj moj kum, pošto je sad penzioner, hvala Bogu, trajeći ti penzionerski duže, imat će malo više vremena i da će malo više vremena u buduće provoditi u ovom pozorištu i pomoći
i meni i ovoj mladoj ekipi da nastavimo sa... Znači, vidjet će tako ako da... Tvoja vojska nije imala vremena da raste. Tako ja sve. Posle me ponudio cigarom i na nastavku rekao. Predaj nekako da se pritegniš. A ja se pogledam. A i kada još jednom vidim da mi se gleda što ko kuće će ne? Ekane! Ekane! Moje kuće si našao da upaš po tamuri. Ajoj! Da ja pred majora izađem s takvim bljuvotinama, dok očekujemo naređenje za pokret. Gospodine poručiće, kao što sam ja pred vas. A kako si ti pred mene, kako? Skupio si gomilu vojničkih govana, bacio mi pred noge. Sad treba ja ta govna da bacim pred majora. On će dalje. Neprijatelj će svakog trenutka... Donesi vode. Donesi vode. Ne treba. Rekao je, hoćete li vi da vas sve pobiju i popale ili ćete u šumu? Nikakvu partiju nije ponudio. Pa nije to, ljudi, sad važno. Važno je da su mi sa njim otišli u šumu. Kako nije važno? Pa svi smo mi otišli na poziv partije. Ja nisam. Ja sam otišao da se bijem. A u ime partije ubili smo Šajnog brata Milorada.